Sve je moj Smilov, dobar dan. Dobar dan. Mi smo sad bili u prilici da kontaktirate neke druge medije, vidim šetali su vas levo desno, bili da, sa da, vama i tako dalje. Niko nije odreagovao. Evo, mi smo došli u pravom trenutku, pretpostavljam. Da. Vi ste Zoran Vasilov, umetnik iz naših krajeva, da, koji želi da Jabučila pokloni Pirot. Jeste. E, sve ostalo mi vi recite sad. Pa, mislim, Jabučilo imao teške porođene muke. Baš teško se rodio. Evo, sad stiže iz Ponor. Ponor je Denčin kamenolom. Znači, Jabučilo iz Ponor stiže ovde preko posta kakvih peripetija i tih, ali pošto je bio jak konj, izdržao je sve, jebi ga. I sad ćemo da ga ovde postavljamo, pa jebi ga, nek se zvere ljudi, Piroćanci, što je u principu bio poenta svega ovoga, da vide da li šta je ovo, šta je ono, da se čude. Vaša umetnička poruka ovoga što ćete uraditi je? Pa poruka je, biće jebi ga, je bemliga, mislim, šta da kažem, da se zvere ljudi i da se udzrtaju, to je poruka. Dobro, ali Jabučilo u gradiću ima svoju istoriju, ima svoje razloge. To ja mislim da trebaju Piroćanci da googluju, da se podsete na svoju istoriju, da je Jabučilo je bio Momčilov konj, Momčilo beše ujak na Kraljevića Marka, znači Jabučilo i Šarac su brato tetke, kao konji. I oni su Piroćanci. Znači to sad, ako počne da uče opet u školi i deci i ovi, onda će malo da ukapiraju šta se događa. Ali ovaj okamenjeni Jabučilo će biti za sva vremena? Pa jebem li ga, ja garantujem za 5000 godina. Posle nek dođe, nek me tuže, jebi ga. Da, samo mi recite nekoliko reči o vam, o sebi. Šta ti kažem, ja sve što govorim, govorim kroz kamen. Ko ima dobar sluh, on može da čuje kamen. Ko je glug, jebem li ga. Ne mora da gleda. Ne mora. Hvala vam puno. Aj, živjeli. Živjeli, svako dobro.